Unutra svima Supreme Nexus ovde, kao što sam naslov kaže, ao, Shin je mrtav, znači nema ništa od zmaja, propalo, rikno, odapeo, zategao papke, ništa od zmaja, oderali ga, napravili torbu od njega. O čemu se radi, iskreno, ova zadnja dva dana, nisam, pošto uglavnom kad izađe nešto, ja odmah ne trčim, brže bolje idem da napravim video, već čisto malo istražim i šta će dogoditi posle toga, ne ono na prvu loptu, samo da pričam da bi navlačio klikove, ne. Vidio sam dosta klinaca koji su samo vidjeli kao vest od Rajeta šta je rekao. O, stiže nam ao Shin za 3 mjeseca, super do jaja. Ne, znači zmaja su ubili, nema ništa od njega. Ovdje je Riot Meddler, znači to je jedan lik koji radi u Riotu i zadužen je za nove heroje. Lepo objasnio šta se tačno dešavalo, zbog čega su odustali od ao Shina i koji će to novi heroj biti, koji će recimo da podsjeća malo na njega i bit će uglavnom kao tematski odrađeni zmaje. Sad neće biti pravi zmaj, ali dobro, idemo iz početka. Šta je uopšte priča za one koji možda nisu igrali LoL-o? Tad 2013. godine Riot Games pustio jednu sliku koju ćete moći vidjeti, ostavit ću vam ti par sličica ao Shina u opisu videa. Izbacio je sliku, je stiže nam novi zmaj, baš je zanimljivo, taj zmaj se pojavio u onom traileru za Spirit Guard Judira kad je izašao. Bio je kao neki strip, neki video, vi pratite i na kraju dođe veliki zmaj i kao tu se završi. I to je bio ao Shin. I ljudi su to popizdeli, o super hero, jako je stvarno lepo i zanimljivo izgledao. I plus što bi to bio prvi heroj koji bi, ja kažem, bio pravi zmaj koji bi imao izduženi oblik. Znači, uglavnom su svi heroji u LoL-u uspravni, znači ljudi ili kao ajde humanoidi. Međutim, ovaj heroj bi bio izdužen i trebao imati tako neke abilitije koje bi, jeli, kompensovali to njegovo veliko telo. Najavljen je 2013. i od tada ih ljudi bukvalno uništavaju svaki dan kad će ao Shin, kad će ao Shin. Pre nekih 2 mjeseca su držali Q&A u Kini, znači Riot je bio tamo gost i skupila se gomila fanova i kao postavljali su im pitanja. I najčešće pitanje koje im je postavljeno jeste kad će ao Shin, šta je sa ao Shinom, i onda su popizdeli i rešili su da otkriju šta se radi. Trenutno, znači šta rade jeste što imaju već unapred izdiktiran plan šta će raditi u 2016. godini. I zbog toga što im je taj plan gotov i mogu sa sigurnošću kažem da tvrde, da kad kažu da će nešto izaći ove godine će to sigurno izaći, jer su tako počeli da rade. Znači ono pre kad urade nešto izbace, sad imaju tačno plan i rade po tom planu, nema ono ubacivanja između. I zbog toga su odlučili, jeli, da kažu što se desilo sa Oshinom, jer znaju da ga 100% neće praviti. Već da će napraviti, jeli, heroja koji će kao biti sličan Ao Shinu i zvaće se Aurelion Sol. E sad iskreno ime je jako zanimljivo, baš je onako, da kažem, primamljivo, ono, jako lepi se na jezik Aurelion Sol, kako je dobro, pogotovo u Champions League, o, uzeo Aureliona, jo, kakav bog. E sad, ovo neće biti, znači, standardan zmaj, znači, apsolutno mislim da ništa čak i ne znamo Aurelion Solu, već otprilike da će biti kao nešto zmajevski odrađen, imaće tu neku tematiku zmaja. Sad vjerojatno će biti humanoid i ne vjerujem da će biti, jeli, neki zmaj ili tako nešto, već da će biti kao inspirisan zmajevim pokretima, ono, možda će bljuvati vatru i tako neke stvari. Ali sem toga stvarno ništa više nisu otkrili i kažu lepo da ne mogu ništa da vam govore dok sam heroide ne izađe i dok ne bude onaj champion preview i onaj kao teaser što vam budu izbacivali. E sad, šta mogu jeste da vam kažu, jeste o Ao Shinu, zbog čega su odlučili da ustavu od njega, koji su problemi bili sa njim i zašto ga nikad nećemo vidjeti. Kao prvo, jednostavno, sam heroj, kad se pravi, oni u početku naprave otprilike neki taj kao kit. Šta to znači? To znači da imaju kao 3 abilitija po kojim će se heroj igrati. Znači, šta ovo znači jeste da taj heroj, mora da kažem, ima neke zanimljive abilitije, da se vi ne smarate s njima i da mora da se uklapa jedno u drugi, čisto da se, da kažem, opiše neka ta tematika heroja kroz ta 3 osnovna abilitija i da ta oni nekako opisuju samo heroje i kasnije još da se to naglasi taj njegov gameplay ili kroz ulti. Međutim, oni ta 3 abilitija što su smislili u početku, apsolutno se nisu slagali uz tog zmaja. I bili su došli do tog trenutka da jednostavno kažu, e super, završili smo, ne znam, to planiranje, idemo sad da napravimo kako će sam heroj izgledati u igri, kako će se ponašati ta interakcija. I to im je bilo jako zanimljivo, baš zbog toga što bi taj Ao Shin, znači, bio izdužen, bio bi mnogo veći od svih heroja, znači duži čak i od Cho'Gatha, i bio bi onako kao neki hodajući zid, recimo imao bi, ne bi imao kružan hitbox, već bi imao, da kažem, kockast. I onda bi morali nešto kompenzuju i bili su srećni da to rade, međutim odustali su od toga. Znači uopšte heroj nije ni došao da jednostavno da moraju da mu razrađuju izgled, sem što imao sliku kako će otprilike izgledati. Znači nikad mu nisu razvili taj hitbox. Zbog čega? Baš zbog toga što mu ti ability koje su oni smislili nisu odgovarali. Nisu promovisali nekako neki njegov gameplay, niti su naglašavali njegov taj sam kit i kao super igran zmaja, bacat ću vetar ovo, on je bio kao, trebao da bude neki heroj vetra, tako da duava, da ovo, da ono, da zmaj duva vetar i tako neke gluposti. Međutim, dalje od toga nikud nisu
otišli i sam to telo, znači koje su oni zamislili kao neka zmija koja se ovako vijuga, koja je dugačko i snažno i da sam Shao Shin ga gledate sa svake strane izgleda onako brutalno, jednostavno je pružao previše, da kažem, veliki izazov da bi se oni odlučili da rade to, a da još nisu smislili ni kako će sami ability heroje izgledati. Zbog toga im je to bio možda čak i najveći problem, jednostavno su odlučili da se ne prepuštaju svom tom radu kad ni ovaj prvi deo nije bio gotov i nikad nisu bili zadovoljni. I također šta je još jako bitno jeste što je Ao Shin sam po sebi bio osmišljen jako rano. Znači jednostavno Riot 2013. godine kad je najavio Ao Shina nije tačno imao na umu kako žele da mu heroji izgledaju. Znači sećate se da su sad izlazili heroji na recimo svaki mjesec ili najkasnije svaka dva mjeseca izlazio po jedan heroj. Bukvalno ono bili su najavljivali po tri heroja u jednom. Znam kad su išli na Gamescom pre 2-3 godine, najavili su Skarnera, najavili su Leonu i još jednog heroja su najavili odjednom. Znači toliko samo su rokali te heroje, ali jednostavno bila je velika potreba za tim i nije se igrica toliko da kaže menjala, već su samo ubacivali nove heroje. Međutim kasnije su smislili da jednostavno svaki heroj koji izađe mora da bude unikatan, mora da se sviđa svima, ovo ono kao što su radili sa Kindredom, sa Jinom sad, Jinx i ostali, znači svaki mora da ima nešto svoje i da tačno znaš da se on razlikuje od svih drugih heroja. E, jednostavno to za Jina, za ovaj Ao Shina nisu imali i zbog toga su još dodatno odlučili ovo da, da ovaj projekat prebrišu. I na kraju samo žele da se izvine zbog toga što su odustali od ovog i da definitivno imaju u planu možda u budućnosti da izbace nekog heroja koji će biti na taj fazon kao neka velika zmija ili da će biti neki zmaj koji će nositi munju ili tako neke gluposti. Tako da žele da izbace tog nekog zmaj heroja, a sad što se tiče ovoga Vrlinog Sola kažu da on ima velike cipele da popuni ili ti kanđe. I žele da vas iznenade sa njim. E sad šta će biti, verujem da će biti jako unikatan, da će imati nešto potpuno novo, na koji način i šta, to ne znamo. E sad sam Medler je odgovarao na pitanja fanova o ovoj Concepted Creation Boardu i rešio je da podeli malo svetlosti na Aurelion Sola i rekao je da on izlazi u prvoj polovini ove godine, što znači neka naredna 3-4 mjeseca vrlo je realno očekivati da će stići novi heroj. E sad pošto je Jin izašao, boga mi ima već dali 2-3 nedelje, za nekih mjesec dana, recimo u narednih mjesec dana bi trebalo da se prikaže novi heroj, pa sad da li će izaći odmah ili nekog će ga, da kažem, odlagati, ali misli da bi u neki naredni nedelju do dve mogli da dobijemo teaser za novog heroja. E sad, da li će ovo biti Aurelion Sol ili će biti jedan heroj pre njega ili dva, to stvarno zavisi od Riota i u kojim su fazama sami ti heroji. A definitivno, znajte da recimo do tamo jula mjeseca bi Aurelion Sol već trebao da izađe, znači već da možete da ga igrate, tako da je to ono jako interesantno. E sad ovdje su još odgovarali malo pitanje što se tiče Ao Shina, znači Ao Shin nikad nije imao model koji funkcioniše, znači bukvalno su samo nastakovali par heroja da popune tu rupu koju on zauzima. Imao je samo tu kao animaciju, međutim nije imao animacije u igri kad baca spelove i ostale stvari, nije imao sound efekte, znači apsolutno nikakav voiceover, nije imao vizualne efekte kad baca spelove i ostalo, već bukvalno bio je samo nacrt neki prototip, ništa dalje od toga nisu stvorili. Također, ovdje su rekli da su jednostavno odlučili da sve to obrišu, baš zbog toga što ne vole, kao ne znam, smislili smo jednog heroja, pa smo odustali od njega, pa ćemo sad smisliti novog heroja koji će biti 60% isti kao taj heroj, samo mu ćemo dodati nešto novo. Znači, kad odustaju od nekog projekta, odustaju od cijele stvari, ne žele ono kao, znaš, stavit ćemo novog heroja, ali će izgledati isto kao Shin ili takve stvari. Znači, bukvalno su želi sve da precrtaju i da krenu iz početka na drugom heroju. Što se tiče Aurelion Sola, ovaj kaže kao neće nešto da da priča o njemu, međutim imaće kao napredan visibility, znači da će moći kao da vidi nešto bolje nego drugi heroji. Sad kak, šta to znači, ja stvarno nemam pojma, ne bi ovdje ne odala u petan gluposti ili oni nisu nešto previše detaljisali, ali još je bila fora kao da ovim zezaju za April's Fool ili prvoaprilsku šalu kao da neće izbaciti Ao Shina pa izađe i sad kao neki heroj, da se on, međutim, rekao je da on nije nikakva šala, niti neka sprdnja, već stvarno sve što su rekli ovdje tako, Ao Shin neće izlaziti, izlazi novi heroj Aurelion Sol. Ako budete želi, mogu vam ostaviti link i ovog borda pa možete pročitati. I toliko iskreno imam da vam kažem ovom heroju, znači Ao Shin je mrtav, izbrisan, neće nikad izaći novi heroj koji će biti kao neki tip zmaja, nešto što će biti jako zanimljivo, bit će Aurelion Sol koji izlazi do polovine 2016. godine, tako da bi trebali tada da ga očekujemo. Vama hvala što ste gledali video. Ja se nadam da niste previše tužni zbog Ao Shina, ali šta da vam radim, jeli, tako je kako je. Hvala vam puno što ste pratili ovaj video, pratite me na socijalnim mrežama, iako su sranje realno, subscribeujte se na YouTube, to nikad neće biti sranje, to je do jaja. I srećno, uživajte u LoL-u i bez Ao Shina, radujte se
Aurelion Solo. Inače, ovo sam pitanje dugo želeo da vam postavim, ali nikad mi nije palo na pamet kako. Kakvog bi vi heroja, na primjer, napravili u LoL-u da možete? Znači, ostavite neko kratko objašnjenje u komentarima, baš me zanima kakve vi ideje imate za novog heroja. Eto, toliko, hvala vam puno što ste pratili video, budite dobri, ostavite zdravi i ćao!